Pravilna ishrana obiluje voćem i povrćem, sadrži manju količinu žitarica, nemasno meso i ribu. Ali to znači i da se treba odreći svih onih grickalica i slatkiša koje toliko volimo. Zato često padamo iskušenje i o zdravlju ne vodimo računa sve dok se ono ne naruši. Trudim se da se zdravo hranim. Nekad ne uspem. Barenu šargarepu, krompir, barenu beraniju. Odlična zamena za čips, smoki i ostale nezdrave grickalice jeste orašasto i suvo voće, a za slatkiše med. Ove namirnice najčešće se i kupuje, ali kada je reč o raznim vrstama ulja, brašna i žitarica, naši građani još uvek nisu dovoljno obavešteni. Čija semenke se solidno prodaju, koštuničevo voće se fino prodaje, bademi, lešnici, kikiriki, orah, kuskus manje više. Otprilike većina njih ni ne zna šta je to, ali se solidno recimo prodaje proso, heljda. Najčešći izgovor jeste da je hraniti se zdravo skupo, a u stvari najskuplji onaj deo kada iz kuhinje treba izbaciti sve nezdrave namirnice. Pored toga postoji mnogo zamena za skupe namirnice, a pružaju nam dovoljno izvora vitamina i proteina. Tunjevina je dobra zamena recimo za lososa koji je malo skuplji. Jaja su dobra zamena za recimo juneće meso. Pasulje isto odličan izvor proteina, grašak, mahunarke generalno, a nisu skupe. I sve i povrće i voće može se kupuje zamrznuto i opet tako neke nutritivne vrednosti se sačuvaju, a opet malo je jeftinije. U planiranju naših obroka ne smemo zaboraviti da je nezdrava hrana uvek na kraju najskuplja, jer ćemo je platiti sopstvenim zdravljem.